Niye biz bir ko... Ya liman ekonomuna sayın. La. Jedan je low, da znate, jedan je low koji je na sajtu. Evo ja sam low isto. Aj time out na brzinu. Aj ne. Idi u kurac, ja ozbiljno mislim time out. Šta je prediramo? Sluši ga. Best. Čekaj, ko je bio te i sad imđe? Pojnja, brate, pojnja. A, Redkovo, hujo. A, nemoj da mi daješ glavu, debilski, nena mrtva. Ne mogu. Mid ih ima, ej. Ne! Sam mi zašao, udario mi glavu. Udario mi glavu, sam mi zašao. O, ozbiljno. Sa dolar onda ili? Pa kao pazi, molotovljev koktel. Molotovljev koktel. Pa jebo ti vam master. Da, vam se kleti. Što? A, da, da, isto kažem, isto. Baži. Ajde, šta je rekao, polomit ću ga. Se čujem. Hvala, brate, ajde. Šta je rekao, aj kaže mi šta je rekao. Ko, Andrej? Da. Kaže da ne može. Što? Pa kao će uđeš ti ove gojine u test? Pa kaže da ću ga polomim. Što će ga zovem? Pa kao... Hey Siri, call Andrew Tate. Što se smeši? Welcome, Andrew... Tristan, call Tristan. Koliki cringe od 1-10, tak? Pa kao akiva. Slučajno, ti si gol znova 1, sime, ja sam gol znova 2. Jel razumete, vi ste nubare za mene. Ima već nul, pa kao ne možeš. A koji debil baca smoke? Can you move, bro? Jebem te ošto, to sam ja! Boca ima onu bolest kada možete se digne, tako da nemam ga zavljati. Ja imam rak na muda ko kale. Porć. Ok. U njega slobom. Ne, pucao sam evo ovdje ovako, ali u njega slučao sam ga bio. Ok, ok, ono... Dečko peterom daj. Dva kila. Ono... Arre Benji, fuck off! A to je... Bomba, bomba. Nam. Nam, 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 nam. Čiđa mi se da dagi. Frank, bro, znači o te p***** ubije tako ljudi. Respekt. Bomba sam uvica. Koks. Se prekinu u sekundi, brad. Kako, pa kažem kako. Šta je ovaj smeh? Gledajte chat, gledajte chat. Šta sam mu ja radiš ovako? U sred, svađu s Rusom, se sjećim noje keve i kada. To sam ja pisao, ali to nisi vidio. Gdje ti palo to na pamet nje? Ti nemaš malo. Pa nemam, ali kažem kao naš moj treba pošao. Kada pošajem na tweet karamelo i te fulje u bulje. Da, i stotkinu mamu mrtvu. Što se želim dok me ne odveže, neću da... Naravno da bi si nepoštovanje suda. Ističe mi rent motora za minut, ja mora idem. Kaži. Alo, ističe mi rent motora za minut, ja mora idem. Što se tiče zatvora, se kaži... Da nije taj bio auto, a? Pa možda i ti si ga ubio. Nisam ga ubijen. Šta? Ušto je bravo! Ono! Šta je bravo? Klikni F, bro. Ne smijem. Klikni F slobodno. Klikni F! Dobre. Ispao sam. Dobre, nema veze. Umro sam. A? A ne znam koji te policiju si vidio. Evo. Pa to su oni prošli, bio džip bre. Džip i džip, pitaj ime šta je to. Kakav bolesnik mrtvi. Kad tačno. Invite ću ga bukvalno za 5 minuta. Jebaj, imamo pičku naš. Eto i onda ja kriv, jer ja sam kriv. Tebe bi ti mamicu, pičku, ti jebem mamicu. Svuka izbogu.
E, pa dobro, aj naćemo ga, mi ne se brinite. Nego mi smo došli, ajde obezbeđenje, pričajte šta je bilo. Ko je glavni ovdje? Slušaj brate, odmah kažem, ja sam Nenad Ilić iz Bex Expressa, došao sam po pošiljku za Rastu. Privatna pošiljka pod kodom 567329E. Crvena kutija. Uzi tablet, vidi ko srta je tablet, vidi ko srta je tablet, molim. Dođemo, sve ću pokažem. E tablet. Evo ti slika, znači tu je pošiljka, znači u prevodu je nuklearno oružje. Vrlo privatna pošiljka, molit ću da mi daš to odmah. Kako? Kasni. Ja ne mogu više da čekam. Sve ti u pitanju. Vjerujem. Ne, ja zovem. Vjerujem da... Alo šefe, javlje... Vozi bre, vozi. Momci, hoće da kubimo, tri... Što je bilo bre, kojim pa vi? Koji si ti budala? Tišina, slušaj me, saslušaj me. Ovako. Jutarnji erection, koliki? Oprostite mu, na lekovima je. Respekt. Ej, brzo, minut, ajde. Minuti plus koamer, ili se... Minuti plus. Ga sveta, bon morano. Ne raje mi više dupa, ne ripalo mi ko neće više da raje. Jel ti ripalo, pa sad će ripa neko. Ja, samo što smo ga fiksali, jedem ti. 95%. Respekt. A čekaj, ko je auto? Gold 2. A koliki ti ugaćima? Pa samo kaže trojke. 2. Ej, zvoni ti Candy. Pa njih je četvorica. Momci. Hoće neko koku da kupi. Šta, koliko? 20 kila. 20 kila imamo. Mate put. Za šta? Man, pogoda je pozdrav. Ajmo svi na brzo na GPS, imamo dva auto, hoće se kupe koliko najjače. Ajde, može. Ko je rekao marš? Ne, sprdam se, momci, respekt sve za sve vas, volim vas. Ba, svi posadite Marko KC na YouTube.